Bla, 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 bla. Zdravo, dragi ti, dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas na meniju nam je krompir. I ovo je jedan receptić koji sam donela sa svog putovanja iz Španije. Verovatno, i sami Španci imaju neke različite verzije ovog, ali meni se jako svidelo, zato što je, znate kako mi je volimo. I brzo i lako, nema puno posla oko toga, i za sve one koji ne vole da gule krompir, a vole da jedu krompir, ovo je, znači, idealno. Ja ću ga nazvati španski krompir, peče se u redni, a sad ćete vidjeti i kako. A za početak nam treba par krompira. Sad zavisi koliko imate društva. Znate, ako imate vas dvoje, dosta vam je 4-5 krompirića, za veće društvo uzmite veći plet ili peći ćemo u tepsi, u redni. I sad, ono što je bitno na samom početku je da birate krompir koji je otprilike slične veličine. Ne mora to biti baš precizno, ali važno je da nije jedan ovakav džomba, jedan ovakav mali kao klikerčić. Znači da su tu negde, da kako bi se mogli peći, jer skoro se peku ucelo, na pola se peku, i da budu tu neke iste debljine, veličine, da nam svi budu isto vreme gotovi. Znači, za početak izaberete krompir i količinu krompira koja vam je potrebna. I sad ovaj krompir ne gulimo, nego ga operemo. Dobro ga operite. Ja idem da operem sad, pa idemo dalje. Evo ga, oprano, čist, i sad uz put vidjet ćete da odstranite neke fleke ili one klice, ako imaju ili nešto. Ja sam ovaj krompir oprala sa onom, od sunđerčića, ovom, jao, evo ispod mi sunđer. Sa ovom stranom od sunđerčića. Tako da onda baš se dobro izriba, možete koristiti i žicu i bilo šta. Koji krompir ćete koristiti, to je na vama, možete svakako vrstu krompira. Ovo je, naime, najbolje s onim mladim krompirom. Kad već nije onako za peći, da ima već ljus koji je formirao, to, mada svaki krompir, ja volim krompir, meni je krompir dobar. Idemo dalje. Treba nam jedna tepsija, sve zavisi od toga, znači koliko društva imate, koliko krompira. I sad u tu tepsiju ćemo staviti maslinovog ulja. Ja se uvijek pratim sa ovom flašom, onda je jako jednostavno otvoriti. Inače, ovo je maslinovo ulje iz Španije, domaće, devičansko. Ako ne volite maslinovo ulje, pa vi stavite obično, što vam kažem. Baš ga onako dosta stavite, da lijepo pokrije dno. Ne znam koliko se to vidi. Vidi se. Baš da ga ima onako, fino. I sad dolazi magija. Magija je ta da sa krompirom faktički ništa ne radimo, a sve ove začine što nam treba stavljamo ovdje u ovo ulje. Znači, prvo ćemo osoliti slobodno, malo više soli. Stavite na dno. Možete staviti i vegete, mada vegeta kad se peče u redni, na primjer ako pečete piletinu u neko mjesto, hoće one mrvice da pocrne. Ja ću staviti malo aleve paprike, možete ljute ako imate, ako volite malo da zaljutite. Zatim dolaze ovi začini iz tiglica, stavit ćemo malo bilog ruka u prahu. Kažem, ovi začini su čisto po vašem izboru, ono što volite, što koristite, malo piršuna ću ja staviti. Za ovo jako lijepo idu ono provincijalski začin koji je miks svih tih biljaka. Malo origana, to mi tako egzotično deluje nešto italijanski, opet su ni italijanski, nego španski, bibera. Znači, svi začini koje volite, slobodno, stavit ću koji ruzmarinčić, ili to mi onako baš mediteranski deluje, malo od svega. I za moj ukus ću ja staviti malo kurkume zbog boje, mada ne morate, kažem, ono što imate kući, što volite, što koristite, dosta. Znači, na vama je da odlučite.
E sad, svi ti začini su u ulju. Ovako. I sad dolazi naš krompir. Samo da odstranim ove, ako ima neke nepravilnosti, kažem, ili nešto da ga pojelo. Tu ništa nema veze. I presjećamo ga da bude ovako malo tanji, a deblji. Znači, elipsast. I slažemo jedan do drugog. Ovaj baš nešto pojeden krompir, nešto nije organski. Napale ga bubice, ali što je dobro za bubice, dobro i za naše. Znači, kad imate ovako krompir, onda ovako da ispadne malo tanje. I slažete jedan do drugog. Nema nikakve mudrosti. Inače, su me puno vas pitali za ovaj nožić, jer ja znam da kuvari sve rade sa onim velikim nožem i spretni su, pa učili su zanat, Bože moj, to im je struka. Ja ne mogu, probala sam. Sad neki kažu, jeste lakše, nije lakše, baš ka to, ali meni nekako ovaj moj mali rođeni nožić, znate da sam ja baš vezana za njega i koristim ga uvek i često. I ove, šta sam odlučila ja, vidim da se i vama sviđa ta varijanta za nožić, pa sam ja, imam jedno mesto gde kupujem te nožiće, nakupovala par komada i za vas. Znači, ako neko želi da se prijavi, dole mi ostavite, možete i na Facebooku, možete i ovde dole, da mi napišete da želite nožić, pa ću ja da izvučem nekog, ja ću lično da izaberem nekog ovog puta i da poklonim nožić. Da vas seća na mene, poštom ću vam poslati. Moram tako malo da vas častim ponekad, šta ću kad ste moji, kad vas volim i kad vi toliko vremena izdvojite da se brinete za mene i da me gledate i svašta mi nešto pišete. Znate da ja vama pišem nekad manje, nekad više, ali uglavnom vam odgovorim. Uvek vam odgovorim. A smatram da treba da se odgovori. Mnogi to youtuberi ne rade. Ali ja mislim kad se vi već gledate, našli ste vremena da me gledate i već komentarišete, najmanje što mogu je da vam dam neko srce ili nešto, da vam stavim do znanja čisto da sam pročitala. Jer ja, ljudi moji, zaista sve vaše komentare čitam. I meni bi bilo, na primer, meni lično, jer recimo, bilo bi mi jako nekulturno da vam ne odgovorim na to što ste mi napisali. Tako da, to je neki, eto, moj fazon, ili tako? Nisu svi isti, ali meni, eto, tako. Ovo je baš grozan, vidite? Pojela ga neke bubice, tako da njega neću i ovo što mi je ostalo, sasvim je dosta. Znači, okrenuti su sa ovom stranom na dole. Onda ću još, pošto vidim da dosta malo ulja ima, još ću malo odgore pouljiti. I sad to ide u rirnu da se peče, ali vi ste mirni da radite neke druge stvari, da sedite s gostima. Inače, ovaj krompir jako dugo može da stoji, ali znamo kad krompir se skuva ili ispeče, da se nekako skuca kad se proladi. Ovaj bude idealan, ali zbog tog ulja onog održava. Pečemo krompir. I zaboravim da vam kažem, 180 stepeni u zagrejanu rirnu ga mećemo. Na neki pola sata bocnite nožićem ili čačkalicom da vidite, jel gotov. Evo nas, posle 30 minuta bocnula sam, proverila sam i pečeni su. I direkt iz rirne ovako izgledaju. Što god lipo! Sad ću uzeti, možete neki tanjir ili neku činiju i samo ovako izvadite krompiriće. Ovo je inače idealno, na primer ja kad se roštilj pravi, onda ovo napravim prije nego što se roštilj počne peći. Nekad ostavim u rirni toploj, nekad ne. Tako da ovo može da bude fantastično, recimo, zato što, kažem, iako se ohladi taj krompir, ne bude onako da vam se gnjecari sad da se, što bi mi je rekla ovdje u Vojvodini, da se slojani. Sad uzmite malo ovog ulja
i samo ovako, ušto lipo bojujem, prelijete od gore, čisto da dobije to malo da se lipo sija, da se ne suši, a i odmah i ovi začini idu s to. Sad ću da vam pokažem kako to lijepo izgleda pečeno. Malo bi vruća ova. Vidite kako se rumene lijepo. Jel' tako? Baš li... A miris, kao da ste negde na moru. Stvarno fantastičan miris mediteran. E sad, pošto smo mi nekako narod, malo koji smo skeptični i uvek kao jao, ja sam dobila par komentara kao jao, kako tako krompir sa ljuskom, pa zna, ljuska nema nikakve veze, može slobodno da se jede. Jedu su i sardine sa kostima, jel tako, pa nikom ništa. Ali, ako imate decu ili ako baš izuzetno ne volite tu ljusku, vi možete da ogulite krompir, nije nikakav problem. Ali ovo je originalan recept i tako se pravi. Malo da se ladne, pa ću da vam degustiram. Moj krompirić se prohladio malo i sad ćemo da degustiramo. Rešila sam da pustim da se prohladi, jer zdravo se uvek opečem. Ovdje, pre nego što ga servirate, ako ga malo promešajte, da se on lijepo zamasti od ovog ulja što je na dnu. Evo ga, idemo degustacija, da vidimo koji ćemo. Ovaj ćemo. Da vam pokažem kako izgleda iz prve ruke. Jel da je što god lijepo? Ha? Proba. Zdravo, volim da probam. Još sada je roštilj gotov. Uf, uf, uf. Neko voli da doda malo ovog ulja u tanjir pa da umače. Što god lijepo. Fantazija. Pravi onako mediteranski osjećaj. Miris je stvarno odličan. Uz ovo ništa više ne treba. Par meni, možda neko meso. Zdravo lijepo. A jednostavno. Eto toliko za sad od mene. Dragi moji, moj španski krompir za vas. Na brzaka, jeftino, ukusno i malo egzotično. Puno vas volim i pozdravljam, pa se vidimo sljedeći put. Opet ćemo nešto da kuvamo čudno. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.